Poštovani gledalci, gledajte emisiju Tema K9 na Novosadskoj televiziji Kanal 9 i na mom YouTube kanalu @vukstanić. I tu bih vam odmah na početku rekao, vreme je da se setimo kako je počela korona, kako su nas sve zaključali i kako je postala popularna dostava. Pojavila se maltene nova profesija, na nov način postojala i ranije, to su dostavljači. I to su ljudi koji nas često uvesele kada nam na vreme donesu hranu, piće i sve ono što smo poručili iz različitih restorana. A kako je tim ljudima, to samo oni znaju, jer prema nekim operativnim saznanjima, nedeljno, nekad i dnevno se desi po 4-5 saobraćajnih nesreća u kojima oni učestvuju. Uglavnom nisu oni krivi, ali često se dešava i da se samo povrede zbog jurnjave kroz saobraćaj, da što brže stignu, da što brže dostave. I po toj nekoj proceni, na svaki peti udes dešava se da bude i smrtnih slučajeva, što dostavljača, što drugih učesnika, pa se može reći da, obzirom da je korona krenula pre više od 2 godine, do sada nekih 20, možda i 30 ljudi poginulo. To je maltene kao neko ratno stanje. Da bismo razgovarali o ovom problemu, pre svega o bezbednosti u saobraćaju, bezbednosti dostavljača u saobraćaju, u moju današnju emisiju pozvao sam Ljubomira Perića, predsednika udruženja dostavljača i vozača Srbije. Poštovanje, gospodine Periću. Dobro večer i dobar dan, kako god, gospodine. Hvala što ste nas pozvali u emisiju, što ste me pozvali u ovu emisiju. Želim da pozdravim sve moje dostavljače koji su u udruženju i ove koji nisu, da im poželim bezbednost u saobraćaju i da vode računa o sebi i o drugim učesnicima. Šta bi vam rekao po pitanju problema s kojima se mi, po pitanju bezbednosti u saobraćaju, to je ogroman, ogroman problem. To je jedan od najvećih problema. Prvo, što nas niko ne poštuje, niko nas ne prepoznaje, niko nam ne daje ne nikakvu prednost, nego bukvalno nas guraju s ulice. Ako budete imali mogućnosti da na kraju emisije ili u toku emisije pustite snimke, gde par snimaka imamo, gde su toliko drski da guraju ljude s biciklom sa ulice. Znači, uopšte neće da izađe na ponu kad ga udare ili tako nešto. Taksici su najgori. Što se tiče programa koji smo mi, prikupljajući potpise od dostavljača po ulici, mi smo došli do jedne ideje da mi finansiramo table, nalik na taksi table. Ajde prvo da pričamo o toj bezbednosti u saobraćaju. Sa čime se vi tu zapravo suočavate? Koliko brzo idu ti bicikli koje vi vozite? Da li su oni dozvoljeni uopšte idu? Da li vi koristite žutu traku? Da li vam se gleda kroz prste ako vozite žutom trakom? Dobro pitanje. Niti nam ko gleda kroz prste za žutu traku, niti nas ko poštuje kada stanemo. U stvari, ne može vas niko da poštuje kada ste vi stali s kolima, nekome zatvorili izlaz ili ulaz u garažu ili isparkiravanje kola. On ne zna ko ste vi. Jedan od velikih problema je ovo što ste pomenuli za bicikle. Ne znam da li ste primetili, bicikle lete po 75-80 na sat. To su bicikle koje su pravljene kod privatnika. Oni nemaju nikakav atest, nikakvu, da kažem, neki sertifikat na osnovu čega je napravljeno, na osnovu čega se vozi. Kočice nisu adekvatne, diskovi nisu adekvatni, točkovi nisu adekvatni, a stavi motor od kilovat i po. Znate li vi šta znači kilovat i po struje u motoru? Koliko je to konja na biciklu? Pa ne bi sad mogao da kažem iskreno koliko je konja, to bi trebalo pitati nekog stručnjaka, ali to je neka brzina od 80 km na sat. Sa biciklom? Tako je. Razlog zašto oni toliko jure tim brzinama su bonusi koju daju razne aplikacije. Da sada kažem, Glovo i Volt, oni daju ogromne bonuse po 19.000 ukoliko stigne 180 dostava za 7 dana, znate li vi šta znači 180 dostava preneti za 7 dana, znači on mora za svaku dostavu stati, parkirati, zaključati prisutku, ući u restoran, uzeti dostavu. Koliko je to dostava dnevno? Pa to je po 30 dostava dnevno otprilike. 30 dostava? Zato možda ste primetili vozače koji voze bicikle kreću se kao zombi. Znači, bonus je recimo put u smrt, može se reći. Tako je. Ne samo put u smrt njega kao dostavljača, nego put u smrt i prolaznika. Ja sam imao priliku da sam se nalazio u Knez Mihajlovu, na uglu Knez Mihajlova i Vuka Karadžića, gde je biciklista proleteo. Žena je vodila kuće na povod, ovo nije smešno, meni je, možda sad sam se nasmeo, povodac se nije video u polutami mraka, on je udario u povodac biciklom, kuće je prebacio preko sebe, omlatio da izvine to od pod, kuće je skikalo, žena je gledala šta se desilo kuće, to on je nastavio da on nije ni osetio to, ili je išao preko 60, znate li vi šta je to? Znači, to nije jedan slučaj, to je mnogo slučaja, recimo na Kalnić pijaci, na Đeram pijaci je dečko vozio biciklu, išao je niz bulevar, uključio je tempomat, kretao se brzinom 60 km, kutko poruku, ili ti je gledao adresu gde treba da ode, u trenutku je žena zakoračena pešački, on kad je nju video, bilo je kasno, udario je nju, pa i on, znamo da je dugo vremena bio u komi, i on,
i da ta žena je preminula, nažalost. Prikriveno je to od strane te aplikacije, ne bi da ih imenujem, znaju oni ko su. Prikriveno je sve to i nastavljeno je dalje. Da li je to Glovo? Nije Glovo. Nije? Nije Glovo. Evo, mogu i da kažem da je to u Voltu bilo. A oni su za svo to vreme, ja imam i dokaz protiv toga, zvali dostavljača drugoga da ide u urgentni centar da preuzme dostavu, ako je dostava čitava. Njih nije interesovao vozač koji je nastradao, niti osoba koja je nastradala na ulici. Njih je samo interesovao da se dostava prenese od tačke A do tačke B, to jest od restorana do klijenta. Pa krajnje profesionalno. To je svakodnevno. To vam je, gospodine, svakodnevno se to dešava. Najveći problem u tom saobraćaju jeste to što smo se mi kao udruženje aktivirali da od gradske vlasti, od ministarstva za saobraćaj, dobijemo, malo pre sam pomenuo, table na osnovu kojih bi se prepoznavali na ulici. Na osnovu koji bi se znalo da mi kao dostavljač koji se parkira u Kralja Milana, da kažem, ili ispred Meka, ili ispred Meka na bulevaru, ili ispred KFC-a na trgu, zna da je dostavno vozilo, Soko kad prođe Sokolovo oko, ono zna da je dostavno vozilo, neće nas kazniti jer ćemo zatrčati 5 minuta. Kada preuzmemo dostavu, mi ćemo otići. Neće nijedan dostavljač, veruj se da... Za sada takav dogovor nemate, jel tako? Mi smo podneli... Pa dobro, možemo se kasnije dotaći toga šta ste podneli kao udruženje, ali prevashodno mi moja negde želja, izvinite što vas prekidam, da gledamo si čuju tačno kako to izgleda. Šta je to, sa čime se to suočava dostavljač? Recimo, meni je stigla ponuda na neku od društvenih mreža da mogu da me za 500 evra obuče da preko... Da zarađujem 1000 evra mesečno od dostava. Postoji grupa Beogradski dostavljači. To je jedna od najvećih grupa na Viberu. Jedan momak, ne zna se ko je, on je postavio oglas da za 500 eura obučava svakog vozača da zarađuje 300.000 na platformi Volt. Znači na platformi Volt. Ja sam se drznuo i poslao sam mu poruku da bi se ja prijavio na to. On mene zna. Znači, on mene zna, čovjek koji me zna. On je napisao meni, ja znam, Ljubomire, tebe. Nisi ti za ovo, ti voziš motor na struju, tvoj motor ne može ide preko 50. Ja sam onda preupitivan tu prepisku ja. A šta to znači ne ide preko 50? Pa moraš da imaš motor minimum 300 kubika, 150, 200 kubika, da možda ideš brže od 70 po gradu. I onda dođi kod mene, ja ću... Ali gde u gradu može da se vozi 70 km? Upravo je to problem o kome mi, zašto ste vi pokrenuli ovo pitanje, zato što on nudi brzinom 70 da bi stigao da odnese dostavu, a nigde u teritoriji grada, ja mislim da ne postoji, dozvoljena brzina, sem na autoputu koji prolazi kroz Beograd. I to je onda obuka da uzmeš onaj bicikl koji može da vozi 70, da ideš trotoarima, šta se uči na toj obuci? Ne samo obuka. Dostavljači se, nažalost, zbog tih bonusa, sa električnim biciklama prijavljuju kao skuteri. Volt ne vrši kontrolu toga. U Mr. D-u, recimo, ajde da pomenemo Mr. D, oni kod njih nema. Ako te primete da si na skuteru, a prijavljen si kao bicikla, bit ćeš sankcionisan. Ako si prijavljen na bicikli, a radiš na skuteru, bit ćeš sankcionisan. Ako ne nosiš opremu, bit ćeš sankcionisan. Izvinite, što ste završili? Ne. Što se tiče ove teme, znači biciklista koji se prijavi da radi kao skuter, on ima biciklu koji ide 80, 2 do 3 baterije od 1000 mAh. On te baterije menja. Po gradu ih drži po raznim lokalima gde se dopunjavaju i on ih menja. On koristi te 3 baterije za dan da bi stigao te bonuse. Samim tim, leti po trotaru, leti na crveno, leti na pešačkom. Ne znam da li se sećate onog slučaja u Beogradskoj. Motorista je poginuo. Pre letos je to bilo. Zato što mu je biciklista presekao put na crveno. Da, motorista je kočio, imao kud na šine, proklizo, poginuo je dečko. Biciklista je nastavio put, nije se ni otvrnuo. Električni bicikli nemaju tablice. Nemaju. Znači on kad prođe na crveno, nikoga ne slika. Niko ne može da ga slika. Ne može da ga nađeš da mu uđeš u trag. Tako. Zato ja predlažem... Taj što je ubio kuče, ne može se znati ko je. Ne može nikada. Ko će da ga nađe? Oni su svi isti, nose plave torbe, crvene torbe ili žute torbe. Prošao je biciklista sa žutnom torbom, prošao je biciklista sa plavom. Ko će da ga uhvati? Zato sam ja dao predlog gradskoj skupštini da se pod jedan obeležimo, pod dva, da svaki dostavljač ima legitimaciju. Hajde, doći ćemo do tog pregleda. Pre toga mi recite, sa čime se još suočavate kad su klijenti u pitanju? Jel oni redovno plate? Pa vidite, s klijentima imamo raznih problema, ne plaćaju, daju lažne adrese. Ne mislim lažnu adresu, nego on je došao da stanuje u Beogradu i na aplikaciji je popunio svoje ime i prezime. To ime i prezime nema na interfonu. 70% interfona u Beogradu, evo sada da krenete, imam slike.
se ne vidi ništa na njemu, nikakvo prezime, ništa, nema broja stana, nema ništa. I vi kada dođete na adresu, vi ispred zgrade ste na broju 19, tipa broj 19, sada gledate koji sprat da stisnete. On je vama napisao Pavle Đurić i vi tog prezimena nemate na interfonu. Napisao je stan broj 4. Vi brojite od ozgo četvrti stan ili od ozgo na interfonu, stisnete onaj da vam nagomilju sve zato što ste ga probudili. Ja sam imao slučaj lično ja da me čovjek maltene tuko. Da izvinete, moram da kažem tu u emisiji, spavao je sa ženom, uspavao je dvoje dece, ja sam ga podigao sa žene, čovjek izašao, maltene go na vrat. Svašta mi je rekao. Potpuno je čovjek u pravu. S kojim pravom ja njega uznemiravam? A onaj koji nije dao tačnu adresu, on je podneo prijavu protiv mene na aplikaciju da sam ja bio bezobrazan, nisam mu donao na vreme dostavu. Da li možda verujete? Imate, pišu maile protiv mene. Ja kad mu kažem lepo, gospodine, nisi mi stavio broj, nisi mi stavio tačnu adresu, kaže, ne zanima me, ti si dužan da mi doneseš dostavu. Veliki je problem imamo što nisu obeležene zgrade, brojevi se ne vide. Ali vi pozovete kad dođete ispred zgrade? Ako pozovete, ne znam da li se sjećate slučaja, bio je slučaj, dečko je dobio otkaz u Voltu zato što je pozvao ženu, ja znam čoveka, pozvao je da je pita da se nije prosula hrana. Ona je to preokrenula da je on nju zvao da je muvo ili šta već, ispalo je, on je dobio otkaz. Volt njega, ja sam pisao svim novinskim agencijama na mailove, možda provjeriti i televizijama, da me pozovu mene i njega i tu klijenta s dužnim poštovanjem, da pokaže poruku, da iznese to šta je. Ako je neko njoj dosađivo, mogla je da ga pozove i kaže nemojte, više prijavit ću vas. A ne da ga prijavi, da dobije otkaz, ni za šta. Njega Volt nije ni pozvao da čuje njegov problem. Što je dužnost svakog poslodavca. Mada se oni peru da oni nisu poslodavci. Da li mi vi to shvatate? Volt nije poslodavac radniku koji ima znači, Volt, Mr. D, kako se zove onaj... I Glovo, nisu poslodavci radnicima koji... Oni nemaju nijednog zaposlenog na ulici koji vozi motor. Ne, oni imaju preko naših agencija zaposlene ljude. Oni plaće nekoj agenciji? Tako je, agencija. Da, šta, da im obezbedi radnu snagu? Tako je, tako. A oni daju đuture pare na račun i ti raspodeli kako tako je, mi raspoređujemo radnicima kako znamo. Mislim, da kažem, u jednu ruku radimo protiv zakona. I u jednu ruku legalizujemo se zakon. I neki od tih agencija, udruženja, oni novac transferišu ljudima koji su ovdje došli kao ilegalni migranti. Tako je. Ja ne mogu kada su ilegalni migranti. Za mene ti ljudi nisu prošli test, psihotest, nisu prošli lekarski test. Možda jesu, ali da ja ne znam. Nisu prošli poznavanje grada, ponašanje, jezik ne znaju. Mnogi ne znaju jezik, pita mene nešto na engleskom, ja ga gledam, ne znam ni ja engleski, niti me zanima, ovo je Srbija bre. Ovdje hoću da svi pričaju srpski. Ja kad idem u Nemačku, ja ću naučiti nemački. Kad idem u Englesku, engleski. Znači, ako si već došao da radiš, nauči osnovno pravilo jezika da bi znao ulice i ono. Znači, ti ljudi, vi ne znate kada vam dete sutra, vi ste poručili za dete doručak, otvori vrata, šta će taj da uradi. Ne znam da li imate snimak gde kradu iz grada razne stvari. Mi imamo mnogo snimaka, poslaću vam nekoliko komada da pogledate. Znači, to zabeleže kamere. Znači, to su osnovni problemi, da niko ne vodi računa ko su ti ljudi, odakle dolaze. Da li su oni psihotestirani za ovaj rad? Mada ni se dešavali neki problemi sa dostavljačima? Kakvi su problemi koje dostavljači prave da su vama poznati? Pa... Ja sam gledao videoklip da je neko optužen da je ušao kao dostavljač u zgradu i počeo da krade. Da, ušao je unutra, ima snimak. Da, to ima snimak, bio je na beogradskim dostavljačima. Glovo dostavljač je ušao, ostavio je dostavu. Kad je krenuo napolje, on je uzeo i poneo, ne znam šta tačno, ne mogu setiti tačno sad, tamo mi je mozak, kradu. Imate primere gde dostavljač dođe u KFC ili ti u Mac ili i kaže broj dostave koji nije njegov i uzme tuđu dostavu. I šta radi s tim? Pojede. Mac mora obeštetiti klijenta jer kad dođe pravi dostavljač i je to broj. Druga stvar, niko ne vodi evidenciju o opremi koju dostavljač ima. Ima jedan snimak gde Rom, da ne vređam nikoga, radnik skuplja smeće po kontejnerima u Volt opremi. On može da uđe u Mac i da kaže broj dostave su veliki brojevi. 3, 2, 5, moja. Ona je mu da, on izađe napolje i pojede. Ko je na šteti? Mac. I ovaj što mu kasni hranu. Tako je, onaj što je platio hranu. Njega će Mac obeštetiti, daće mu drugu dostavu. Ali znaš kome će naplatiti tu krađu dostave? To sam preksinoć čuo u KFC-u. Ne naplate KFC-u, nego radniku koji radi za pultom. Jer nije vodio evidenciju. A on nema kad od velike gužve. Zato ja sam predložio da ima legitimacija sa slikom, dostavljač kada dođe, da se zna da je to dostavljač. Evo, ja ću vam sada prodati, imate na oglase žute jakne, crvene, uzmete i uđite unutra i kažete veliki broj, to je moja dostava. I vi je uzmete i odnesete. Postoje dostave koje se plaćaju, koje se ne plaćaju na karticu.
Vama će onaj dao na karticu i nositi. On, ne, on neće vas da provera, nema kad. Vi ćete daći napolje i za sreće. Zato što su ovi što proizvode hranu u jednakom problemu kao i dostavljači. Oni tako je. Pod finansijsko-kapitalističkim pritiskom. Tako je, tako je. Druga stvar. Radnika zaboravljena. Druga stvar, zašto se... Uslovi rada nikakvi. Tako je. Druga stvar, kad smo pomenuli uslove rada, uslovi parkinga su nikakvi. Kažete mi vi gde pred jednu veliku kuću kao što je Mek stanete ili KFC. Onda onaj brzo utrči, kaže daj mi tu dostavu, to je moja, iznese i ode. Ovaj nema kada proveri. Njemu stigne sokolo u oko. A šta ste vi tu predložili kao rešenje? Pa mi smo predložili još dok je bila prošla vlast, ovaj, gospodin Vesić dok je bio, mislim on je ispo fer, čovjek on je rekao da će se zauzeti oko toga, sada vidim da je ministar za saobraćaj, nadam se, uputio sam mu ponovo molbu, da sagledaju situaciju, da nam daju oznake tabli kao što imaju taksisti, da na tome piše glovo, referentni broj dostavljača, taj dostavljač mora na sebi imati legitimaciju, da se zna da je on dostavljač, kada negde stane sokol oko ga primeti, nije. Pa dobra stvar, uslovi... može te legitimacije opet kao što pravite... Kao ne što može, legim... to će biti sve zvanično preko udruženja. Ja predlažem da to bude preko udruženja, da se on registruje, da on plati državi što treba da se prijavi. Kako će država da kontroliše vaše udruženje? Neće, kako će to, najnormalnije. Znači, ja ću od države da zahtevam broj tabli koliko imam potrebu. Država, gradska vlast ili neko će da nam odobri 50 tabli. Kada se 50 tabli isporuči, dostavi... Slično kao za taksi da bude. Tako je, dostavim podatke ko je uzeo tablu, oni imaju registrovanu tablu, 50 dostavljača uzeli table, ti 50 dostavljača će biti uredno prijavljeni, prepoznati kao što su poštari, kao sve druge kurirske službe. Druga stvar, vi kao klijent nećete imati problem kada vam dođe taj dostavljač, ćete znati ko je, restoran iz kog uzima znaće ko je, komunalna policija će znati ko je. A mi smo predložili na skupštini da mi iz svojih sredstava izdvajamo 3000 mesečno za svaku tablu, što bi punili budžet grada. Kako? 2000 znači, vi biste gradu. Gradu plaćali da imate pravo da radite... Korišćenje tih tabli. Jer bolje mi je da platim mesečno jednu tablu, koju ću da nosim 30 dana dok radim, nego tri puta po 5000 kaznu kada me Sokolovo uhvati sa vozilom. I koliko često plaćaju dostavljači te kazne? Pa boga mi... Po 2-3 kazne mesečno im stignu. To su kazne zato što stoji van... Zato što je stao, njega je Sokolo oko slikao. Tako je. On nema nikakvo pravo da stavlja. Se dešava da tamo građani kad blokirate nekog na parkingu da posle dođe... Pa imali smo slučajeva, ja sam baš pristupio u slučaju kada je čovjek slomio čovjeku retrovizor. Dostavljač to je toliko uplačio da nije smeo da izađe. Lupo moj auto, znate šta je radio? Neki, da kažem, ne znam kako da nazovem tog čovjeka. Možda je žurio, možda mu je dete palo, on ima svoje pravo da izađe s parkinga. Jer zato što ne zna ko je ovaj, on je mislio da je to neko stao tu i otišao negde. Kada bi on video tablu gore, Glovo ili Volt ili Mr. D, on bi znao da je to još u roku od 5 minuta izaći. U stvari, vi biste tražili neku vrstu vaših obaveza i vašeg prava i da budete zaštićeni od strane države, da vas neko ne maltretira, ne lomi retrovizore i slično. Tako je. Evo ali neka... kako ćemo mi da znamo kad vi dobijete pravo da parkirate i zagradite i ostanete vi ipak pola sata? Ne pola sata. Obaveza je 5 minuta. Svaki dostavljač koji je iole dostavljač normalan, da kažem psihički, da se uradi psihotest, on će doći, stati, koliko mu treba se popne u zgradu da dostavi dostavu, izađe, sedne i ode. Jer mi svi radimo od učinka po dostavama. Nama nije interes da sedimo pola sata za dostavu. E jedini problem koji mi imamo sa čekanjem... Ako omaši zgradu, čovjek, dešava se. Pa vidite, onako omaši zgradu. On će za čas postaviti na interfonu kada su interfoni uredni, ako gradska vlast poduzme obavezu prema upravnicima zgrada da im jednostavno nalože, imate u Vojvode Šupljikca ulici u Beogradu broj 13. Otiđite i pogledajte. Osvjetljen broj, s kilometar se vidi taj broj. Na interfonu se vide prezimena i imena, znate, stan 1, 2, 3, 4, 5, 6, kada bi sve zgrade bile takve. A zakon dozvoljava da ne se ne istaknete na interfonu, da biste štitili privatnost, opet da ne može da vas nađe neki lopov, mafija. Okay. On ne mora da stavi prezime, neka stavi broj stana. Da ja kao dostavljač ili dostavljač koji dođe vidi u aplikaciju piše stan 5, klikne stan 5. Znate koje mi problema? Čovjek nam napiše u aplikaciji. Ostavite dostavu ispred vrata i udaljite se. Ja sam imao problem, tada sam radio u Voltu. Ostavio sam dostavu ispred vrata, sam je klijent uzeo dostavu, pojeo, a onda je zvao Volt da ja nisam isporučio. Onda su mene iz Volta zvali i rekli morate vi sneti troškove. Ja sam im pokušao objasniti, zašto ja da snosim troškove ako ste mi rekli da stavim pred vrata? Šta, ja ne odgovaram više za dostavu. Čim sam je spustio od vrata i sliko. Ko je nju uzeo, ja neću stojati tu pola sata, čak hoće da uzme. Znači, ljudi se, klijenti se koriste svim i svačim, razumete li? On poruči dostavu od 2000 dinara.
Vi mu stavite pred vrata kao beskontaktnu, da navodno ne dobije zarazu od... Što se ja protivim jako tome. Što je moj život jeftiniji nego tvoj, kome donosi dostavu? Znači, ja ću da umrem na ulici, moje dete bude gladno, da bi ti sebe prehranio. Druga stvar, sirotinja koja je u prizemlju i u tim niža klasa ljudi, da ne kažem sirotinja, daje bakšiš veći nego što možete pretpostaviti. Gospoda koja žive u visokim elitnim naseljima vas gledaju kao kućiće. U gaćama, bre, izađu da ti uzme dostavu. To je prvo nekultura. Ja znam da je to njegov, ta njegova privatnost. Ali u dostoji se ima žena koja rade dostavu. Zašto izađeš u gaćama? Ne daju bakšiš. Čekaju na peti, šesti, sprada mu ti doneseš dostavu. Ja moram istaknuti ovo. Mi moramo, kao udruženje, se borimo da se dostava na prvi sprad donosi jedna cena, drugi, treći i svaki naredni skuplja cena. Jer nije isto vreme dostavljaču kada uzme dostavu u restoranu koji je pored parkinga i odnese na prvi sprat. Nije mu isto kada donese u prizemlju. Vi realno, na, recimo, dobijete... Druga stvar, moram te prekinuti. Tržni centri u gradu, u Beogradu, rade do 10 sati. To je najveći problem nama dostavljača. Oni portiri tamo koji su, ne znam kojih je i primio, dakle, neki penzioneri. Nema ništa protiv tih ljudi. Oni su ovako, kao konji. On u 10 sati zatvori vrata i ti kao dostavljač, kao radnik koji živi od toga, on ti kaže, ne zanima me kuda ćeš ući, imaš tamo iza ulaz. Kako ja da nađem iza ulaz? Galerija, recimo, je ogromna tržni centar. Ko postoji? Poručuje posle radnog vremena? Kako ko poručuje? Poručuje se do 11 sati. Do 11.45 mi radimo, Volt radi do 3, do... Ali ka... posle ponoći... A u centru oni ostanu da... Da, da ostaju u restorani zato što ne ljudi poruče u 10. Šta će restoran, ne može da ga odbije. Ali ja zameram restoranima. Zašto, recimo, pomenuću restoran V Sushi u galeriji, se nalazi na ulazu broj 1. Imate 20 metara od ulaza broj 1 do restorana. Kada se uveče zatvori galerija, vi morate sa ulaza 3 kilometar da pešačite u oba pravca da uzmete dostavu. Jer nemate gde drugo da stanete. Jer vama portiri ne ljudi izađete na taj ulaz. Trebalo bi da bude ulaz za dostavljače, a mi tuđemo, neće tu ući ne znam ko. Kada se to bude sve civilizovalo, kada dostavljač bude imao legitimaciju, portir će zna da je dostavljač, pustit će ga da uzme dostavu i da izađe. Da skratimo probleme, ne samo nama kao dostavljačima, nego i tebi kao klijentu i svakom klijentu. Ja sam imao slučajeva da je čovjek bacio picu ispred mene, da je čovjek rekao, suze su mu krenule, kaže, gospodine, doneli ste mi ladnu piletinu, dete mi je zaspalo čekajući vas. A nosio sam iz KFC-a do Francuske, ne možda verite, trg KFC-a do Francuske. KFC nije isporučio na vreme, dete mu je zaspalo. 45 minuta sam čekao isporuku KFC-a. Također, mi se zalažemo da restorani od trenutka kada pozovu dostavljača, ne zovu dostavljača pola sata ranije dođe ispred lokala, nego da se sankcionišu ako kasne. Znači, kliknite dugme kada je dostava gotova. Dostavljač će za 3 minuta doći, uzeti dostavu i neće praviti nered ispred restorana. Pogledajte ispred nekih restorana, recimo bio je nekada Milki na Vračaru. Katastrofa su bezobrazni. Ne daju vam da uđete unutra, a vi okolo zatvorite one ulice. Sve su jednosmerne. Da građani, ljudi koji žive u tim zgradama, ne mogu da prođu do garaža od vaših kola, od motora. Jer Milki prihvati veću porudžbinu nego što možda isporuči. Znači, to bi trebalo sve da ova vlast, da neko sedne, da me pozovu negde, gde god hoće, da im ja ovo sve prezentujem, pa da se krene stupanj po stupanj, ili tačka po tačka da se rešava. Ne, vi ne znate kak je. Znači, ja sam imao slučaj gde sam došao, donao sam jednoj uglednoj dami V Sushi, iz restorana V Sushi. Sushi koji je košta 3.500, ona mi je to otrala iz ruke zato što sam kasnio. A ja sam kasnio zato što je predsjednik države... Ona je to već platila... Dozvolite, šta vas briga, ona je, nije ona platila, ja sam platio iz mog džepa. Kako, kada se plaća kreditnom karticom sve? Ne, ima dostava koja se plaća kreditnom karticom, ima dostava koju mi plaćamo sopstvenim novcem. Kada ja platim mojim novcem, kada dođem kod vas kao kod klijenta, ja vam pokažem račun. Koje su to kuće? To je Mr. D. I to je najbolja situacija, jer u Voltu vi imate cash balance koji morate da predate svaki dan. Kada prekoračite 14.000, banalan primjer, imate 50.000 zarađeno u Voltu, on vas u pola 11 uveče ugasi gde vi ne možete da radite, niste uplatili cash. Ili u pola 12. Vi nemate gde fizički da ga uplatite. Ko je tu oštećen? Jadan dostavljač. Zašto bi dostavljač bio neko ko bi uplaćivo pazar za Volt? Neka Volt napravi ono što je napravio, da ne hvalim sad Mr. D aplikaciju. Oni nemaju s nama nikakvu dodirnu tačku sa novcem. Mi smo dužni da imamo 4-5 hiljada u džepu, u smeni. Ja dođem u restoran, porudžbina košta 3.500, ja platim iz džepa, dođem kod vas kao klijenta, vi mi date 3.500 plus dostavu, ja idem dalje. Taj isti novac vrtim svakog dana u džepu. Jednom nedeljno predajemo pazare, mi poslodavci koji se bave tim, agencije, i sve je mirno.
A ovde vi morate da uplaćate u menjačicama dva puta dnevno, nekad i tri puta dnevno za Volt i za Glovo. Ljudi gube dragoceno vreme da odu da uplate. Niko im to ne plaća. Zašto bi to dostavljač bio dužan da radi? Neka se aplikacija napravi da dostavljač ne mora da skuplja pazare i da ih nosi onda je predaje. I pogotovo u 10 sati uveć kad ne rade menjačica, nema ide da uplate. Počeo sam priču za ovu gospođu damu koja je meni otela dostavu. Ja nisam mogao fizički da stignem, jer je, da pomenem predsjednika države, u Kneza Miloša imao neku delegaciju. Kneza Miloša je bila zatvorena, ni dron nije mogao da prođe. 45 minuta je to trajalo, sam došao na adresu. Ja sam kao predsjednik udruženja se njoj predstavio i rekao, gospođo, ja ću da vam sad objasnim. Ne, ona nije. Njoj je Mr. D podrška nudila sve opcije. Ona nije trebala da govore, meni zalupila vrata, isto ko Keru. Ajde, briši mi iz dvorišta, znaš ko sam ja, nemoj. Ja sam pokušao preko novinara da iznesem, ja imam i sliku njenu, da iznesem ko je ona, da to ne bude, da kažem, na neki način, primer drugim klijentima, nego da to bude bruka i sramota, da ti otmeš dostavljaču. I ja posle nisam imao pare da radim. Jer mi je ona uzela 3.500 iz džepa, moje pare, ne Mr. Dijeve. Ja sam ostao s 1200 dinara, ja tog dana nisam mogao da radim. Ona je uzela, kao ja sam gladna, ću ovo da pojede. Gospodja, ako si gladna i ako ti se žuri, i ako ne može da čekaj, ali suši nije mogao da se ohladi, on je inače hladan. Ja ne ulazim u to da li je mogao ili nije, nego ulazi, ona kaže ja žurim, ja nemam kada čekam. Gospođo, ako ste vi u toku... U kom naselju je to bilo? Ovde na Vračaru. Ona ima neku agenciju, sređuje nokte, pedikir, manikir i advokatska kancelarija kod koje sam išao da podnesem tužbu, kao predsjednik udruženja rekla, mi nažalost ne možemo to da zastupamo jer nam je pretila. Tužbom. Tužbom. Ako to izađe u javnost. Znači, nas mogu da biju, da nas matetiraju, ne smemo nikom ništa da kažemo. Ajde, matetite vi poštara kada donese vama poštu. Kažete mu da se popne na pet isprava da donese pismo. Imate sanduče, stavi u sanduče, nisi bio na adresi, on ti napiše kada dođeš u poštu da podigneš. Ja predlažem da aplikacije tako naprave i nama. Ako nećeš u dogovoru sa dostavljačem da ga časi da se popne na peti sprat, siđi na vrata dole i čekaj ga. I onda on neće kolima zauzeti ničije parking mesto, neće praviti sporne situacije ispred zgrada, niti ispred restorana. Ako restoran omogući na vreme dostavu, dostavljač nema razloga da se zadržava tu duže od 15 sekundi, 20, da kaže pola minuta. Parkira kola, izađe, uzme, čak ih i ne gasi. Smanjili bi guzu, smanjili bi probleme, smanjili bi napetost ljudi, ljudi su napeti. Realno bi trebalo dostavljači da u delovima grada gde su uzbrdica, nizbrdica da ostave otključano, da auto može se pomeri, na Novom Beogradu da ne vuku ručno i ostave vam brzine. E vidi, nisam... To sam ja mislio da vam apelujem, jer sam ja lično bio zagrađen od strane dostavljača duže od 5 minuta. Ali vidi, tvoj apel ne dolazi na dobar odgovor. Ukrade neko kola. Nama su dostavljači u 5 ujutro, na sred Cvetkove pijace, na raskrsnici, oteli biciklu. Policija još nije našla ko je. Kaže, ne vidi se na kameri broj tablica na vozilu, molim lepo. A uzmite vi, bacite kamen na Andrićev venac. Maskirajte se, naće vas u roku od pola sata. Postoji mogućnost to njihovi. Ja ne verujem ovoj policiji. Nešto sumnjam. Pa nemojte, molim vas, raskrsnice. Jeste, oteta, stao je čovjek kolima, puntom. Ne kažem, treba podići prašinu da se ti slučaj ne reše, ali... Kradu se, kako ne. Zašto mi zaključavamo? Ali malo bi bilo za ne verovati da je policija uključena u to, da možda ih mrzi, to bi bio spreman da poverujem da je njih ne interesuje. Ali dobro, ako imate kamere na Cvetku, ako imate kamere na Konjaniku, ako je ceo grad pokriven kamerama... A ne vidi se lice, kralega i... Ne lice, tablica vozila. A šta je neko ustavio... Oni su presreli čoveka, jurili su ga uz bulevar. Tri puta su pokušali da ga zaustave da stane, on nije stajao, mislio je da neki da im smeta. Na kraju je stao na Cvetkovi, preko puta Cvetkovi pijace, da je Veliko Smederevo nekad bilo tombola. On je tu stao, oni su izašli lepo iz kola, otvorili biciklu, uzeli biciklu, bacili u punta, to je trajalo, znači ta je bicikla teška, ona ima bateriju od 1000 mAh, znači ta bicikla, brat bratu ima 30 kg, oni su je digli, ubacili i otišli. Policija kaže, nema, ima prijava, ja mogu da vam pokažem prijavu, slučaj, ne možemo, ne vidimo tablice. Znači to je ozbiljno razbojništvo. Ozbiljno razbojništvo i postoji mogućnost da je to čovek njihov, jer ta bicikla košta 2000 eura, da se razumemo. Stanje u Srbiji je tako da 2000 eura je velika para. Ali ako gledamo 2000 eura kao 2000 eura, ako gledamo da se ta bicikla izdaje na mesečnom nivou 15.000, onda zamislite koliko za godinu dana zaradi. Gospodine Periću, hvala vam za gostovanje u mojoj emisiji. A uz ovu emisiju ćete u nastavku moći da pogledate video priloge koje su nam poslali iz Udruženja vozača i dostavljača Srbije.
kao i neke linkove, kao i neke koje smo skinuli sa TikToka na koje su nam oni ukazali. Tu ćete vidjeti kako dostavljače koji kradu, tako i dostavljače koji su maltretirani i probleme sa kojima se oni suočavaju u saobraćaju. Vidjet ćete kako je to težak hleb. Među njima ima ljudi, jedan slučaj interesantan čoveka koji sedmero dece hrani dostavom. Jeste, jeste. Upoznao sam ga lično, kako za ovom prilikom bih ga pozdravio. A vama bih se zahvalio što gledate našu emisiju i ukoliko nas pratite na YouTube-u, lajkujte i subscribeujte moj kanal. Znači, žena me udarila, evo sad izlazi iz kola i sklanjamo. Znate gdje imamo klub dostavljača za ovo? Evo smakli ste mi lanac, pogledajte ovo, evo tablice. Čoveče, naleći sa Ne, strane, ne, ne, naleći sa ne, strane. ne, ne. Evo hoće da me udari žena, evo hoće da me udari, gledajte ovo. Evo žena hoće da me udari, gledajte, iskrivila mi je točak, evo ko je on. Evo, pogledajte na licu mesta, jedna gajba kisele, Coca-Cola, voda, voda i evo plus u torbi. Ovo je natovareno za čoveka, za biciklista. On, nažalost, čeka podršku, ovo je protivzakonito što ovo radi. Znači, ovo košta 1.500 dinara, a ne 130 ili 200. Kolega, nije bitan ko je, bitno je da je snimak napravljen, da se vidi koliko je utovareno. Hvala kolegi na saradnju. Primer kako treba da se radi dostava. Sa većom količinom robe, vidite, tu došao je kombi, stao je i sad on istovara poružbinu. Pogledajte, lepo vam piše sve na kombiju, a ne da radimo mi sa biciklama i da nosimo, pa evo pogledajte tovar. On sada istovara to što je stiglo, vidite, kombijem je došlo. Tako treba da se radi, evo, pogledajte, a ne kao glovo što radi. I volti tovare Boga Otca. Pogledajte sada, jedna, dve, tri gajbe i četvrta kesa. Eto.